Pošaljite mi mafine i šolju da mi malo dignete, slobodno. Želim da moji fanovi pošalju mi poklone. Šta je bilo? Pa ništa, kao zamerala mi, znaš kao što pričam s tobom, bliji. Ona se kao što odjednom zaljubila jako pa zamera. Što ti reko misliš, bebe? A neće, imala je seks, neće kući još 2-3 nedelje, slobodno je kaži. Još i ja rekla da nema potrebe oko mene da se cima. Sad ću ja kad budu došla. Ma budaletina, bre, znaš. Kao što sam poljubio Tamari, ja sam je poljubio što sam se izvinio nešto što sam joj rekao i rekao sam izvinio što sam sprdam zagrli me. Što je normalno. Ti mene praviš budalom. Ma, neću da vređam, ajde. A mene nisi poljubio, šta ima mene da ti zamera šta? Ne, što sam brejao s tobom, brate, što sam pričao s tobom na garnituri. Evo, tek ćemo da brejimo. A? Evo, tek ćemo da brejimo. To sam ja rekao, tek ćemo. Samo zbog tih foliranata takvih odvratnih. Kao ona, skoro to nije rekla. Njoj je stalo, druže, do mene. Da, bre, posle še... Vata se tu s Bilalom za sto, posle... razumeš? Dva dana je jako stalo. To foliranje da ne odem kući, evo, tek ću sada blejim. Tek ću sada blejim. Zato što sam joj rekla da sa mnom nema, da apsolutno ništa i da oko mene ne treba da se cima. I ona sad kao glumi tu nešto, paćenicu, jadnicu, e sad ćeš da vidiš kako... E sad ćeš da vidiš kako izgleda kad blejim. Jo, kad bi samo ona glumila, pa ajde. Glume mnogi. Evo ti, evo devojka, eto ništa, evo priča, pita i evo. Ma pusti bre, dalabu. A ja Miljanu tu turiramo. Kako si ti dobra, kako bi ti ga... A Miljana, inače u Miljanu su svi zaljubljeni, to da znaš. Znaš, i ona išla njoj odmah rekla i kao poljubio i Tamari, sudari ovu po dupi. Zumi si budaletinu jednu. A Miljana je... Se sprdam s njom, druže, neće niko. Miljana je Irma. U nju je svako zaljubljeno. Ja ti kažem, kad lupam, kad bi ti bio sa mnom, ne bi smio da mrdneš. To da ti padne na pamet, da poljubiš neku vred, uhutiš za dupe, da dobeceš, to ne bi moglo ti padne na pamet. Da li smo dan, dva, 10, mesec, nebitno da... Prvo oni su raskinuli zato što ona neće da ima seks, oni nisu zajedno. Da li, realno, i tebi bi smetilo da ti dečko ode? Dečko, veza, ne bi mogo da radi te stvari. Niti bi moj dečko to radio ako je sa mnom u ozbiljnoj vezi. A ova sprnja, kao i... Pojebali smo se, a niko nas nije digao za pitanje. Pa daj da raskinemo, ne znam šta ću od sebe, to je drugo. Pa druga je biti s tobom, druga je biti lupan sa nekom drugom, razumeš? Možda bi se više... Ja imam veću težinu. Možda bi se više trudio čovek i znao šta imaš pored sebe, razumeš? Tako je. Imao bi mjesecu. Taj neko koji bi bio sam. Nije dobila pitanja, imala je seks, pa je to sad u glavi. Wow, kako to? Zato što ljudi ovdje... 80% kuće nema težinu. A ti jebeš da bi imala pitanja, čemu mi da pričamo onda? Ti bliž me. Mislim, me neči robre ovdje, ti ću normalna. Mislim, ja treba da izbjegavam ovdje ljude zbog tebe. Mislim, ti bre normalna. Ajde bre jebot. Mislim, to je meni bolestno, druže. Smo radili gdje ti nešto? Pričam o nečemu sasvim desetom. Pritom se zna ko se meni sviđa. Pa to ti kažem, još ti kažem malo o Bilalu dečku priča. Sviđa Tamarić, ja se nju izvinio i zagrli i poljubio. A ne usta, u obraz, nego u vrat. Viš gore. Pa ne, izvini, sam rekao, evo ti zvi. Gdje ja bio? Evo ti. Šta je problem, Majo? Pa šta mu zamera što priča sa mnom? Si normalna? Šta ti sere? Šta ti kenješ? Šta sere? Si za nju i za Tamaris. Slušaj, ne da mi se drame uopće, rekao sam ti lijepo šta jučer radiš, sam je ispričano, razumiješ li me? Znači, rekao sam općenito tvoj ponašanje, ja radi sa mnom, šta radi sa mnom? Rekao sam općenito, općenito. Sad ti ide sa Nitom, sad ti ide sa Nitom, da se priča sa mnom. Sad ti ide sa Nitom, da se... Ne, ne, dođe, dečko, kažemo, zameraš mu što priča sa mnom. Najlak će pobeći. I odmah sam je sanjao taj dan. Mnogi mene sanjuju. Pa, sve to znaš. Debil jebote. Ajde, bar.